Roditelji mu žive u strahu. Roditelji pevača Slobe Radanovića navodno su neutešni jer su preko medija saznali da je njihov sin Sloba navodno u vezi s udatom ženom i majkom dvoje dece. Oni su navodno pozvali pevača da ga pitaju o čemu se radi i on im je samo rekao da se sa njom druži. Ipak svaka nova vest koja izađe o Slobi i ovoj udatoj ženi dodatno uznemiri njegove roditelje. Draginje i Dušan su očajni. Dušan samo ćuti, gleda u jednu tačku, Draginja jadna kuka na sav glas. Rekla je raspuštenica da neće ući u kuću. Sve može da se dogodi, ali da je primimo pod naš krov i u našu skromnu kuću i četvrtu porodicu, to ne može. Ta hoće da se uvali sa dvoje dece naše dobrom Slobi, koji čeka da svane u kafani i peva da bi nešto stvorio. On treba da gleda njenu decu, koju je zarodila sa nekim kriminalcem i još da se na naš sin plaši osvete tog čoveka, otkriva navodno kućni prijatelj Srpski telegraf. Sloba je stoga, kako ovaj medij piše, roditeljima zabranio da čitaju novine. Sloba je dobar dečko, dobar sin, ali ne ume da se nosi sa situacijama koje stalno sam pravi. Prvo je namučio roditelje kada je prevario ženu u realitiju. To je pukla bruka i sramota po Zrenjaninu, sad je udata žena, rekao izvor za Srpski telegraf i dodao da je Sloba roditeljima rekao za ovu ženu da mu je samo prijateljica i da mu prija za razliku od Kije koja je želela samo da sluša šta ona kaže.